blizu 400 učenika niških osnovnih i srednjih škola u oficirskom domu u Nišu čulo je od svojih vršnjaka, iskusnih predavača i mladih lidera o motivima da nakon završetka školovanja ostanu u svojoj zemlji. Nije novost da posle diplomiranja mladi posao traže u inostranstvu gde su uslovi rada mnogo bolji i gde se stručnost više ceni. Među onima koji su odlučili da ne odu iz Srbije je učenik gimnazije Bora Stanković, Milan Danković. Programiranjem, kao što znate, to je sad uspešno svuda u svetu, dostupno svima, tako da nema nikakvih potreba za odlazak u inostranstvo. Prosto želim da svoje znanje i svoj talenat koji sam stekao u školama u Srbiji ostavim ovde u Srbiji. Smatram da Srbija ima jako dobre učenike koji imaju jako dobru teorijsku bazu i u rangu su sa najboljim američkim studentima koje sam imala prilike da upoznam kada sam provela godinu dana u Americi. I smatram da učenici treba da se bore za sebe, da se što više vide koliko u stvari prilika ima i u Srbiji za rad. Dosta nam je više onih priča u dnevnim novinama gde vidimo uspešne primere mladih ljudi, pa hajdemo putem ove konferencije da pokažemo one dobre, pozitivne primere mladih ljudi koji su se odlučili da ostanu u ovoj našoj siromašnoj Srbiji. Nedavno je u izveštaju Svetskog ekonomskog foruma objavljeno da je Srbija prva u svetu po odlivu mozgova i da odlaze uglavnom mladi i visokoobrazovani. Grad Niš sa svojim institucijama nastoji da pomogne da se ovaj negativan trend zaustavi. Nama kao lokalnoj vlasti i što se izvršne zakonodavne vlasti tiče, ostaje da stvorimo što bolje uslove za ostanak mladih u našem gradu. Krenuli smo i sa naučno-tehnološkim pratkom i sa kreativnim centrom, krenuli smo s laboratorijskim delom na elektronskom fakultetu, tu nije kraj, znači to je samo početak da mladi što više imaju interesovanja da ostanu u našoj zemlji. Tokom naših pregovora i našeg rada Kancelarije za mlade, znamo da su oni naučeni kako mogu da iskoriste povoljnosti grada i države i da ostanu ovde, da pokrenu svoj biznis, da pokrenu svoje projekte i time ostanu, pomognu sebi, pomognu gradu, a i najvažnije da budu sa svojim prijateljima i sa porodicom. Treba svakako učiniti sve da ti mladi ljudi ostanu ovde. Ja verujem da i lokalna samouprava i uopšte vlada Srbije i naša država čini sve što je moguće, ali naravno uvek može bolje i više. Konferencija pod nazivom Ja kažem, ostajem u Srbiji, organizovana je sa ciljem da mladi talenti i naučnici, koji su se odlučili da ostanu u svojoj državi i da svoju karijeru započnu ovde, motivišu učenike da urade to isto.